Božićni dinosaurusi. Još božićnih čestitki za tebe. Hvala, Joco. Još samo 7 dana do velikog dana, a? Jedna kratka nedelja, a 1000 paketa koje Deda Mraz treba da isporuči. Pogledaj, Đorđe, tvoj omiljeni oblik kolača. Mama, koliko se sećam, nemam omiljeni oblik kolača. Sećaš se da sam prošle godine za tebe kupila ovog brontosaurusa? Mama, to je plateosaurus. Čak i Toma to zna. Šta ja to znam? Tomo, ako pojedeš još tog fila, dobit ćeš gliste. Zar to želiš za Božić? Zar mali gnjavež nije to dobio prošle godine? Đorđe, tvoj brat nije mali gnjavež. U pravu si, tata. On je veliki gnjavež. Dakle, narode, izgleda da ponovo pravimo savršen Božić. Ja ću da otvorim. Stižem. Specijalna isporuka za gospodina Đorđa Ristića. To si ti. Super, dobio sam paket. Šta imate za mene? Žao mi je, Tomo, danas ništa, ali siguran sam da će Deda Mraz sledeće nedelje doneti i tebi nekoliko paketića. Potpiši, Đorđe, i paket je tvoj. Polako, to je teška kutija. Hvala, Joco. Pogledaj kako je veliki paket. Pitam se, ko mi ga šalje? Dobro pitanje, Đorđe. Nema adrese pošiljaoca. Tetka Divna je rekla da će poštom poslati poklon za Đorđa. Kladim se da je Robosaurus. Rekao sam tetki da to želim. Svima si rekao da to želiš. Mogu li odmah da ga otvorim? Molim vas. Ako Đorđe može da otvori poklon, onda i meni dozvolite da otvorim jedan. Niko ništa neće da otvori pre Božića. Tata. Molim te, tata. Hajde, idemo da dovršimo kolače. Dobili smo Robosaurusa za Božić. Ja sam dobio Robosaurusa za Božić i da ti nisi blebetao, sada bih se igrao sa njim. Za Božić možemo da se igramo sa njim. To je za samo 7 dana. Ne možeš da se igraš sa njim, Tomo, moj je. Ti bi ga polomio kao što sve polomiš. Mama! Đorđe mi ne da se igram sa njegovim Robosaurusom. Tomo, Đorđe nema Robosaurusa. Ako ne prekinete s mesta, natereću vas da pojedete ove kolače. Jak. Ako mi je tetka Divna kupila Robosaurusa, ako mi baka kupi video igricu T-Rex, onda su mi mama i tata kupili farmu za podizanje dinosaurusa. To jest, ako mi je tetka Divna zaista kupila Robosaurusa. Šta ti to radiš? Samo sam se divio jelki. A zašto se ti ne bi vratio u krevet? U buduće, momče, pazi na posljednju stepenicu. Škripi. Sunce je, svanula je, vreme je za igru. Ustani iz kreveta kao dinosaurus, razgibaj se i buti. Đorđe, tata je na poslu. Ja moram da idem da kupim nešto, a ti pričuvaj Tomu dok se ne vratim. Mama, čuvao sam ga prošle subote.
Đorđe, ne teram te da jedeš spanađ. Zadržat ću se samo sat vremena. Mama je rekla da mogu da gledam Miškove avanture. Mama, ta emisija je u isto vreme kad i Dino Rangeri. Gledao je svoju glupu emisiju prošle nedelje. Đorđe, on ima samo 7 godina. Nemoj da me gnjaviš oko toga. Ja imam samo 7 godina. Te tvoje Miškove avanture su za trogodišnjake. Momci, brzo se vraćam. I ne dirajte poklone ispod jelke. Gledaj svoju emisiju. Ja ću biti u svojoj sobi i nemoj da me gnjaviš. Jasno? Jasno. Ti si beznadežan slučaj. Zdravo, deco. Miško je svratio da vam poželi dobro jutro. Možete li i vi Mišku da poželite dobro jutro? Znam da možete. On će nas odvesti do obala reke da bismo žabcu Kreki ispričali jučerašnju avanturu. Hajde, Robosauruse. Hoće li to biti ogromni T-Rex ili opaki Stegosaurus? Šta? Ovo nije Robosaurus. Jaje. Kakav je ovo glupi poklon za Božić? Originalno jaje Quetzalcoatla iz porodice Pterosaura, uzeto iz klanca dinosaurusa duboko u stenovitim planinama. Ma kako da ne? Pterosaurusi su istrebljeni pre 145 miliona godina. Kakva glupost. Đorđe, prosio sam sok po... Opa, odakle ti to? Tomo, napolje. Rekao sam ti da me ne gnjaviš. To je jaje dinosaurusa. Da, pametnjakoviću, to je jaje dinosaurusa. Svakog trenutka će da se izlegne i pravi dinosaurus će da te pojede. Super! Tomo, osvesti se, to je lažno jaje. Meni ne izgleda kao lažno. Koji je dinosaurus unutra? Onaj lažni, ali pošto te baš zanima, pokazat ću ti. Hajde, pokaži mi koji je dinosaurus unutra. Tražim sliku. Samo sam pitao. Đorđe? Rekao sam ti da tražim sliku. Sačekaj malo. O, ne! Đorđe, dolazi u mamo! Tomo, hvataj ga, ne daj da... Sreća tvoja da se nije polupalo. Pomozi mi da vratim jaje u kutiju pre nego što se mama vrati kući. Izvini, Đorđe, ali počelo je da se kotrlja i... Đorđe! Šta se dešava? Ovo nije moguće, jaje se otvara. Šta je tamo unutra? Ako je poruka tačna, unutra je ovo... Beži! Šta ćemo da radimo? Poješće nas! Ne brini, on ne jede ljude, mislim. Ne mogu da verujem, to je pravi pterosaur. Neću se predati bez borbe. Jao! Jao! Boli, zar ne? Ne, ne radi to. Nema kljucanja, to nije lepo.
Mislim da ne želi da nas povredi. Dobro, momče, dole, dosta. Dole, dole. Dobar dečko, ako jesi dečko. Meni izgleda kao dečko. Trebalo bi da mu damo ime. Dobra ideja. Hoćeš li ime? Ja sam Toma. Ja Toma, on Đorđe. Đorđe i Toma. A ti ćeš da se zoveš Tačkica. Tačkica? To je sasvim dobro ime. Ura, imamo dinosaurusa po imenu Tačkica. Tačkice, ne, sve je u redu. Je li mu dobro? Tačkice, jesi li dobro? Izvini, Tačkice, samo sam pljeskao. To je dobro. Pa on se plaši. Tačkice, šta je bilo? Đorđe, mislim da je gladan. Je li to u pitanju, Tačkice? Gladan si? Hajde da vidimo šta ima u frižideru. Tačkice, ne! Ne smeš da jedeš jelku! Ne, Tačkice, to nije lepo! Ne! Ne! Pomozi mi da okrenem jelku. O, ne! Tačkice! Tačkice, ne! Ne valja o dinosaurus! To su tatine ribe! Ne jedi tatine ribe! Dobar dečko! Pterosaur, naravno! Oni jedu ribu. Večera je servirana. Sviđaju mu se riblji štapići. Hajde da mu spremimo još jednu porciju. Dobro, Tačkice, dobro. Sačekaj malo. Mama se vratila. Brzo, moramo da ga sakrijemo. Tačkice, brzo gore. Tačkice, ne, gore, u stepenice. Tačkice, moramo gore. Kreći, onuda. Ovamo, Tačkice, ovamo. U ormar. Pod krevet. Tačkice, ostani tu, budi tu, dok ti ne kažem da možeš da izađeš. Čuvaj ga. Šta tu radiš? Gledam jelku. Ponovo? Gde ti je brat? Gore, gore u sobi. Uopšte ga nisi čuvao, zar ne? Možda opet otišu u podrum, ko zna? Mama, ne moraš da ga proveravaš kao da je malo dete. Toma je dobro. Šališ se, kad sam ga posljednji put ostavila samog, prstima je ofarbao klavir. Tomo, stigla sam! Ovde sam, mama! Šta radiš u sobi svog brata? Igram se. Ništa nisi polomio. A ti si pustio svog brata da se igra u tvojoj sobi? Naravno, zašto da ne? Sigurno imaš groznicu, vrlo čudno se ponašaš. Uzgred, kupila sam namirnice. Za malo da nas uhvati. Vazduh je čist, Tačkice. To je bila mama. Kad god vidiš mamu, sakri se. Dobar momak. Mama nikad neće saznati. Đorđe, Tomo, dolazite ovamo s mesta. Šta ste ovo uradili? Vidiš... Mi smo se rvali, ja sam prvi počeo. Ti ćeš i da završiš. Skloni ovo i nema više rvanja u kući. Kad sklonimo ovo, možda bi ostatak dana trebalo da provedemo gore. To ja treba da kažem. Ostatak dana provedite gore. I ne silazite kada vam postane dosadno. Nećemo. Obećavamo. Thank you.
Tačkice, mama i tata su dole, tako da nisam mogao da ti ispržim ovo. Nadam se da ti neće smetati. Hladno. Ovo je losa, tačkice. Samo da ti ovo... otvorim. Ovo će ti se dopasti, smrznuti račići. Da vidimo šta si naučio. Tačkice, sedi. Bravo. A sad, daj mi krilo. Prevrni se. Pravi se mrtav. A sada... Momci, došlo je vreme. Sakri se, tačkice. Sakri se. Zašto su vrata zaključana? Samo trenutak, tata. Drži. Sad se sakri, brzo. Đorđe, otvaraj vrata s mesta. Tačkice, upamti, ne mrdaj odatle. Izvinite, mora da sam ih slučajno zaključao kad sam ih zatvorio. Znate da ne volim kad zaključavate vrata. Hajde, na spavanje. Mogu li da spavam ovde sa Đorđem? Ne verujem da on hoće da spavaš ovde. Nema problema, može. Vidimo se ujutro. Ne smeta ti da tvoj mlađi brat spava kod tebe? Možda voda nije u redu. I ja mislim tako. Ceo dan se ponašaju čudno. Idem po posteljinu za Tomu. Ne treba. Daću mu moju vreću za spavanje. Ja ću da mu je namestim. Da li ti u ruci držiš kesicu račića? Pa, ja sam... Jedi pljeskavice kao sva normalna deca. Drži, sačuvao sam ti jednog račića. Ovo je bilo za dlaku. U redu, vreme je za spavanje. Vi spavajte na podu. Laku noć, tačkice. Laku noć, tačkice. Laku noć, Đorđe. Laku noć, Tomo. Momci, ustajte, zakasnit ćete u školu. Tomo, pogledaj ovo. Šta se desilo tačkici? Porastao je. Ima da jedem ribu svaki dan. Tačkice, ne. Pa to mi je omiljeni jastuk. Šta ćemo da radimo sa njim? Ne možemo da ga ostavimo ovde dok smo mi u školi. U pravu si. Rasturit će sobu. I onda će mama da ga nađe. Moramo negde drugo da ga smestimo. A da ga stavimo u kućicu na drvetu? Dobra ideja. Ne može da je rasturi. Može da pravi buku, a mama ga neće čuti. Malo je hladno tamo, ali sredit ćemo to. Tačkice, mi idemo u školu, a ti ideš na mali put. Požurite, deco, autobus stiže uskoro. Mama, mogu li da dobijem malo marmelade na to? Tomo, ovo je salama. Znam, ali volim salamu sa marmeladom. Tako jede i Miša. Marmeladu sa salamom? Šta li ćeš još izmisliti? Hoću marmeladu od šljiva, pozadi je. Naravno, ko još jede salamu sa marmeladom od jagoda? Smešna sam.
Da li ovde duva promaja? Mama, frižider je otvoren. Šta je to bilo? Šta? Ta buka. Ovo misliš... Kašim, mislim da sam se malo prehladio. Uvek se desi da te baš to uhvati pred Božić. Hajde, tačkice. To je samo sneg. Šta taj klinac sad radi? Tačkice, pođi sa mnom. Možeš da se sakriješ u kućici na drvetu. Halo. Tanja, ovde je komšinica Milena. Upravo sam videla tvog sina Đorđa u vašem dvorištu. Milena, Đorđe je gore u sobi, sprema se za školu. Upravo sam ga videla u vašem zadnjem dvorištu sa dinosaurusom. Stvarno, Đorđe je u zadnjem dvorištu sa dinosaurusom. A Toma je ispred kuće i igra školice sa nosorogom. Šta? Tanja, ovaj put sam ozbiljna! Bila si ozbiljna i kad si videla komšiju Nežu kako plovi svojom jahtom niz ulicu. Dakle, ceo komšiluk ima nešto protiv mene. Niste mi verovali ni da su se vanzemaljci spustili na moj krov, a sada... Tačkice, ja idem u školu, a ti moraš da ostaneš ovde. Ostani ovde, važi? Vraćam se u 3 sata. Budi dobar. Pogledat ću da li je Đorđe u sobi, ali sigurna sam da nemamo razloga za brigu. Prednja vrata. Ta žena pije previše kafe. Šta ti radiš ovde? Gledam Jelku. Tebi se ta Jelka baš dopada, jeli? Hajde, autobus stiže svakog trenutka. Wow! Sjedinjene Američke Države čini 50 država. Svaka država ima svoj glavni grad, pticu države, moto države, cvet države, državnu zastavu, nadimak za svoju državu, ribu države. Sunčev sistem ima 9 poznatih planeta. Svaka od tih planeta se okreće oko Sunca. Poslednja planeta u našem sunčevom sistemu je Pluton, takođe i najmanja planeta. Iako tek rođeni pterosaur može da stane na dlan, za mesec dana on će da udvostruči svoju veličinu. Kako da ne? Veći je od toga. Kad dostigne punu veličinu, biće veliki kao mali avion. Milane, imam novog druga, ali ne mogu da ti kažem ko je on, to je tajna. Neću nikome reći. Zove se Tačkica i on je leteći dinosaurus. Ne. Nema više dinosaurusa, Tomo. Oni su izumrli, zauvek. Tomo, čujem da još uvek spavaš sa upaljenim svetlima. Ostavi me na miru, Žiko. Plašiš li se mene kao i mraka? Ne bojim se ja mraka. Ostavi me na miru, Tupane. Tomo, idemo. Kako si me nazvao? Ostavi me na miru. Kuda si pošao? Ostavi me na miru. Ne možeš da ideš.
pomoć. Milane, ovo je Tačkica. Tačkice, ovo je Milan. Đorđe, razmakni zavese, molim te. Vidimo se iza škole. Opa, napolju je baš jako svetlo. Napolju je veoma svetlo. Direktore, video sam dinosaurusa. Verujem da će se tvoji roditelji obradovati tvojoj novoj izmišljotini. Istina je. Direktore, istina je, stvarno sam video dinosaurusa. Danas mama dolazi po nas. Mama bi te ubila kad bi videla da tako letiš. To nije bila moja ideja, već Tačkicina. Hajde da se zabavimo. Ne znam odakle je on došao, ali zajedno smo odličan tim. I mada mogu da upadnem u nevolju, srećan sam što znam gde uvek mogu da ga nađem. Jer on je moj najbolji drug i gde god da odem, on mi je na umu. On je moj najbolji drug i zajedno letimo visoko, visoko. Jer on je moj najbolji drug i gde god da odem, on mi je na umu. On je moj najbolji drug i zajedno letimo visoko, visoko. Od prvog dana, kad je bio mali, stalno gledam kako raste i raste. Ali bez obzira kako on izgleda, moje srce zna jednu stvar. On je moj najbolji drug i gde god da odem, on mi je na umu. On je moj najbolji drug i zajedno letimo visoko, visoko. Nisam znao koliko je pametan. Nisam znao koliko je sposoban. Sada osjećam promenu. Nikada nisam imao tako sjajnog druga, koji me sačeka posle škole i povede u divne avanture. On je moj najbolji drug i zauvek će to biti. On je moj najbolji drug i zauvek će to biti. Ovo nam je uspelo, kao i oni kolači. Tačkice, ustaj, badnji je dan. Danas ne idemo u školu, možemo da se igramo ceo dan. Doneli smo ti doručak. Šta mu je, Đorđe? Nemam pojma. Gledaj, pastrmke, njih najviše voliš. Čitao si malo o istoriji tvoje porodice? Možda je zbog toga tužan, nedostaje mu njegova porodica. Ali on nikada nije ni video svoju porodicu. Video je našu porodicu. Želiš da vidiš svoju porodicu, Tačkice? Pa, badnji je dan i svi žele da budu sa svojim porodicama. Čak i dinosaurusi. Sve što treba da uradimo je da ga odvedemo kući. Postoji samo jedan mali problem. Gde je to? Odmah se vraćam.
ova poruka je stigla sa jajetom. Uzeto je iz klanca dinosaurusa duboko u stenovitim planinama. Nisam čuo za to mesto. Daj mi tu poruku. Pogledaj ovo. Naravno, duboko u stenovitim planinama, klanac dinosaurusa. Zašto ne mogu da idem za tobom? Zato što ja tako kažem. Moraš da ostaneš ovde i potrudiš se da tata i mama ne primete da mene nema. A šta ako se ne vratiš do Božića? I da propustim Božić sa mojim malim dosadnim bratom? Nema šanse. Bolje bi ti bilo da se vratiš. Mama i tata će da polude ako primete da te nema. Računam na tebe da ih zamajavaš dok se ja ne vratim. Neću te razočarati, ne brini. Dobro je, Tačkica neće dozvoliti da padnem. Spreman sam da nađemo tvoju porodicu, Tačkice. Nemoj da nas zaboraviš. Obećaj da ćeš doći da nas posjetiš svakog Božića. Neću te zaboraviti. Moramo da krenemo. U redu je, vazduh je čist. Oda smo mi. Pokret. Ti si definitivno najljepši poklon za Božić koji sam ikada dobio. Momci, šta radite tamo? Zdravo, mama. Spremamo poklon iznenađenja za tebe i tatu. Hoće li moji mali umetnici doručak? Stvarno smo zauzeti, mama. Đorđe, hoćeš li doručak? Dobro, doneću ti. Đorđe hoće činiju ovsenih pahuljica. Nemoj da viriš, pokvarit ćeš iznenađenje. Pre samo 7 dana niste hteli ni da razgovarate međusobno. Gde su ti vanzemaljci? Šta su uradili sa mojom decom? Ćao, narode, šta se radi? Stenovite planine su ispred nas. Ne znam kuda ćemo odavde. Nigde ni traga klancu dinosaurusa. Tačkice, kuda ideš? Tačkice, udarit ćemo u planinu! Tačkice! Tačkice! Porodica mora da je ovde negde. Momci, večera je za 1 sat. Završavajte to. Silazimo za sat, mama. Hajde, Đorđe. Tačkice, svuda smo tražili, ali mislim da ovde nema dinosaurusa. Možemo da se vratimo kasnije, ali već je kasno, a badnje je već. Moram brzo da se vratim kući. Znaš, što se tome i mene tiče, ti si član naše porodice. Možda možemo da kažemo mami i tati za tebe i da dođeš da živiš sa nama zauvek. Da, to nije isto kao da živiš ovde sa svojom porodicom. Tačkice, obećavam ti, ako postoji način da nađemo tvoju porodicu, uradit ću tako. Moj grad nije mesto gde može da živi dinosaurus. Srećan Božić, Tačkice. Vidimo se ujutru.
Opa, stigao je i Picasso. Plašili smo se da vas nećemo videti pre nego što stigne Deda Mraz. Imam lošu vest. Šta je bilo? Niste završili vaš božićni projekat? Ne, radi se o Đorđu. Je li sve u redu? Sve je u redu. Toma malo drami. Moj projekat nije uspeo, pa ćemo morati da vam poklonimo njegov. Đorđe, ovde si. Naravno da sam ovde. Ko bi božićnu večeru proveo u sobi? Ako budete budni kad stigne Deda Mraz, neće vam ostaviti poklone. Laku noć. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, momci. Vidimo se ujutro. Đorđe, ovo ti je ostavio Deda Mraz. Hvala. To je Robosaurus, Đorđe. Rekao si da njega želiš. Mama, tata, imamo nešto za vas. Najzad, vaše veliko iznenađenje za Božić. Za tebe? Ovo je za tebe. I ja sam dobio jednu. Momci, ovo je remek delo. Tomo, ovo je sjajno. Obesiću je na zid u mojoj sobi. Pogledaj sad svoj poklon. Hvala, Đorđe. Mama, što se tiče poklona, tetka divne... Ne možeš još da ga otvoriš. Ona dolazi ovamo. U kutiji je samo ljuska jajeta. Znaće da sam ga otvorio ranije. Možda pomisle da se jaje razbilo u paketu. Pre ili kasnije ćemo morati da im kažemo za tačkicu. Ne možemo zauvek da ga krijemo. Ubrzo će postati prevelik za onu. Opa, Tomo, mislim da imamo problem. Došlo je vreme da svima kažemo istinu. Stigla je tetka divna. Srećan Božić. Srećan ti Božić, divna. Srećni praznici. Zdravo, tetka divna. Srećan Božić. Mama, tata, tetka divna, Toma i ja moramo nešto da vam kažemo. Možeš li to da nam kažeš unutra? Ovde je malo hladno. Ovde je bolje. Moram nešto da vam pokažem. Vidite, prošle nedelje Toma i ja smo... Imamo malu tajnu. Nije loša tajna, ali... Momci, Božić je tako da ćete da se izvučete sa bilo čim. Govorite više pre nego što se smrznemo ovde. Otvorio sam ranije poklon tetka divne i vreme je da ga upoznate. Koga? Znala sam! Znala sam! Kunem se, nisam im poklonila kućence. Divna, rekla sam ti, ne poklanja im kućnog ljubimca. Neka ih hrča... Mama, tata, tetka, upoznajte tačkicu. To je... Nije hrčak. To je pterosaur. To je dinosaurus. Brzo, uđite u kuću. Dolazi po nas. Ne, mama, on je naš prijatelj. Neće nas povrediti. Đorđe, on je dinosaurus. Šta ti znaš o dinosaurusima? Znam. Sve. Ti ovo nazivaš božićnim poklonom. To je bilo okamenjeno jaje. Mislila sam da će biti slatko. Šta je to? Ko je to? Koraci. Nešto dolazi. Šta može da korača tako bučno? Ovo je nemoguće. Tomo, pogledaj Brontosaurusa. Super! Pogledaj, to je Stegosaurus, a ono je Brachiosaurus. Za Boga, ono je T-Rex. Mislim da traže nešto. Ne želim probleme. Tačkici, mislim da su došli po tebe. Srećan Božić, tačkice. Ne idi, tačkice.
Sada imaš dve porodice. Ne zaboravi svoju božićnu porodicu. Bogom, tačkice! Nemoj da nas zaboraviš! Srećan Božić, tačkice! Slikajte ih! Je li ih neko fotografisao? Za sljedeći Božić želim Brontosaurusa. Uloge tumačili Jovana Kojčinović, Mila Kinđić, Srđan Ivanović, Bojan Serafimović i Zoran Stojić. Prevod Goran Marković. Tonska obrada Studio S. Distribucija Delta Video.